U Novopazarskom domu omladine održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Prikupljene su 52 jedinice. Ovo je inače prva ovomesečna akcija organizovana u Novom Pazaru. Organizatori iz Crvenog krsta Novi Pazar i Zavoda za transfuziju krvi Srbije danima ranije apelovali su na dobrovoljne davaoce da dođu i daruju krv, jer su sve krvne grupe deficitarne. Izuzetno je značaj da se šta više ljudi javlja ovim akcijama, jer zaista što kažemo daj krv spasi život, to je stvarno tako i možemo da spasimo mnogo života, samo da potrebno šta više ljudi da se odziva ovakvim akcijama i da budemo od pomoći jednim drugima. To je za nas neka mala stvar, mi smo da kažem, možemo da pomognemo i treba da pomognemo jer nekom je to zaista neophodno. I svi koji smo u mogućnosti, mi smo, na primjer, ova akcija se održava na svake 2 nedelje utorkom, ovde od 9 do 14 časova i pozivamo i apelujemo šta više ljudi da dođu da nam se pridruže ovakvoj akciji, jer stvarno ovo je jedna od najlepših i najboljih stvari koje možemo mi kao ljudi humano da doprinesemo drugima, da pomognemo i da budemo tu jedni za drugi. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novom Pazaru biće organizovana za 2 nedelje. Za Dnevnik, Senada Kalić.